Danju, ja sam Marinette. Obična devojka koja vodi običan život. Ali postoji nešto što niko ne zna o meni. Ja imam tajnu. Mirakulous, spremna za let, nevolji se ne predaje. Mirakulous, čudesan svet, ljubav od zlatu i jačanje. Mirakulous, avanture Bubamare i Crnog mačora. Ovo je užasno. Nemam šta da obučem. Ove su previše roze. Ove su iz prošle sezone. Ove nisu bile dovoljno skupe. Ove nikad nisu u modi. Sve ih mrzim. Ima li nekog tamo? Bilo ko? Hej, čekaj! Vratite se, cipele! Nije istina, volim vas! Wow, pogledaj Chloe! Ne drži se baš najbolje. Možda joj nedostaje najbolja drugarica. Sabrine nema u školi još od juče. Psst. Šta je bilo, Chloe? Neko me je počupao. Nisam ja, profesorko M. Nije ona, nego nekakvo nevidljivo mistično stvorenje, poput vimenjaka ili jednoroga, bez roga. Tišina, učenici, pogled na test. Ponovo se događa. Chloe, sedi. Ne mogu, torbica me tuče. Chloe, u učionici se ne trči. Vrati se na mesto. Saberite se, gospođice Buržoa. Tiki, moramo da izađemo. Profesorka, molim vas, moram u toalet. Hvala. Moram i ja. Izgleda da se neko okomio na Chloe. Za to postoji baš mnogo kandidata. Događa se nešto vrlo čudno. Vreme je za preobražaj! Tiki, pokaži dugmice! Black, pokaži šape! Narušavanje ugleda moje ćerke je isto kao blaćenje gradonačelnika Pariza. To sam ja. A napad na Chloe je napad na Pariz. Pronaći ćemo krivca, gospodine Buržoa. Dajem vam reč. Chloe, dušo, došli su ti posebni posetioci. Bubamaro! Znala sam da ćeš mi doći u spas. Znaš, s obzirom da smo super drugarice. Morao sam da uputim hitan poziv najvećim kreatorima. Zamislite, moja ćerka da nosi odjeću iz robne kuće. Kako ponižavajuće. Jesi li se sukobila s nekim nedavno? Ja se ne sukobljavam ni sa kim. Svi me obožavaju. Stvarno? Čak ni s najbližom drugaricom? Sabrina? Nemoguće, ona me obožava. Ja sam njen idol. Biće bezbedno ako zaključite vrata i prozore. Napadač je možda nevidljiv, ali ne može da prođe kroz zid. Ti ćeš sve vratiti u savršenu normalu, kako je bilo pre. Nešto nije u redu, izgledaš... Ona nešto krije.
Šta god nam kažete, neće izaći iz ove prostorije. Mademoiselle se sukobila s nekim. Gospođica Chloe i njena drugarica Sabrina vole da oponašaju Bubamaru i Crnog mačora. Ja sam glumio velikog brkajla tog dana. Velikog brkajla? To se Mademoiselle dosetila. Veliki brkajlo želi da poružni sve Parižane groznim brkovima. Wow, kako brkovita situacija. Nastavite. Hvala vam na ovom ekskluzivnom intervjuu o vašem novom albumu, gospodine Stone. Možete li da nam kažete kako... Rocky! Šta ćeš ti ovde? Kada sam čula da si ovde, znala sam da ćeš želeti da me vidiš. Došla sam da te pozdravim. Pa, učinila si pravu stvar. Hej, šta ti se dogodilo sa kosom? Stara boja je bila bez veze, ova boja je super. Zar ne? Imam par minuta vremena. Želite li da iskoristite priliku za intervju sa mnom? Hej, čekaj, zar nisi došla mene da pozdraviš? I jesam. A sad, gde smo stali? Kažete, pretvarala se da sam ja? Koliko to često radi? Ti si njen idol. Chloe, našla sam velikog brkajla. Chloe, ali... Ti nisi Bubamara? Ti si varalica. Ne, nisam. Ja sam Bubamara. Pogledajte. Ali Chloe, kako sam mogla da znam? U tome je i problem. Ti nikad ništa ne znaš. Taj krokodil ima veći mozak od tebe. Gubi se. Ne želim više da te vidim. Mademoiselle se ponekad svađa s drugaricom Sabrinom. Čak bih rekao da je to normalno. Ali i ovaj put je bilo drugačije. Sabrina se vratila sljedećeg dana. Kakva Sabrina? Ja ne poznajem nikakvu Sabrinu. Ali naravno da poznaješ, Chloe, to sam ja. Tvoja BFF. Razgovarajte s njom, mademoiselle. Tu je. Nikoga ne vidim. Sigurno je nevidljiva. Što se mene tiče, ona i ne postoji. Ova nevidljiva osoba, to je očigledna Sabrina. Koju je akumatizovao leptir noći. Nemoguće. Ona je preslaba za nešto tako drsko. Posebno prema meni. Barate se. Mnogo ste nam pomogli. Hvala. Neće biti lako pronaći nekog koga ne vidimo. Onda ćemo pričekati da ona pronađe nas. Imamo jednu prednost. Ona ne zna da smo je otkrili. Ali sada znam, Bubamaro. Vreme je da ispoštuješ naš dogovor, nevidljiva. Crni mačak i Bubamara su u tvojoj milosti. Uzmi njihove mirakuluse i donesi ih meni. Neće vidjeti šta ih je snašlo, leptir u noći. Cvet je... Pazi, Bubamaro! Ako si to stvarno ti, Sabrina, ja želim da budem ta koja će te srediti. Nisi uzela moj kostim, nevidljiva. Morat ćeš da se suočiš sa mnom. Talisman! Korisno? Mene tražiš, Sabrina? Ovde sam, dođi! O ne, stvarno! Moraš da ideš! Ako odmah prestaneš s ovim glupostima, možda mi opet budeš najbolja drugarica. Ti više nemaš prijatelja, Chloe. I nikada ih više nećeš ni imati. Pobrinut ću se za to. Ne bojim te se, svi me obožavaju. Ovo nije igra, Chloe! Gotovo je, Bubamaro. Ne, još nevidljiva! To što me
me vidiš, ne znači da ćeš me poraziti, Bubamaro. Pogledaj ko stiže u spas. Ostani tu, ne pomeri se. Hej, ovo se tiče i mene, znaš? Moramo da je uništimo torbu i zarobimo Akumu. Čekaj, Bubamaro, mislim da Akuma nije u torbi. Znači, ipak želiš da se boriš, Chloe? Možeš li da rešiš ovo, crni mačor? Vrlo rado, ljubka damo. Čekaj, Akuma je sigurno u dizajnerskom brošu koji sam joj kupila. Nose ga na prsluku, na groznom ružnom prsluku. Ja sam joj ga poklonila. Neću da ponavljam, Chloe, zato slušaj. Moraš da ideš. Dovodiš sebe u veliku opasnost i nas isto, shvataš? Zašto me ne slušaš? Kažem ti, Akuma je u brošu. Dani su ti odbrojani, Akuma. Znala sam. Pa, ko je bio u pravu, ha? Dosta zlodela za tebe, mali Akuma. Pobedimo zlo! Moj si. Zbogom, mali leptiru. Miraculous Bubamara! Neverovatno! Bio sam tako blizu! Šta se dogodilo? Šta radimo ovde? O ne, broš koji mi je Chloe dala. Zašto nisi slušala, Chloe? Samo je htjela da pomogne. Kao prvo, jer nas je dovela u opasnost, a kao drugo, lagala nas je i ranije. I nisam želela da slušam lažljivicu. Ti mene nazivaš lažljivicom? Kako se usuđuješ? Ja sam bila tvoj najveći fan, ali više nisam. Ne zaslužuješ moju odanost. Javljamo se uživo ispred hotela u kome su Bubamara i Crni mačur upravo pobedili Nevidljivu. Evo ih izlaze. Da li mogu da pitam, molim vas, da li mogu da pitam? Završila sam sa tobom, Bubamaro. Bubamarina obožava dika koji je izdana. Tačno ono što mi treba za brz oporavak od poraza Nevidljive. Ovo je savršeno. Odleti moj mali Akuma i učini je zlom. A ti, Bubo, ja sam leptir noći. Bubamara te je razočarala i ja priželjkujem njen slom. Pa, hoćemo li zajedno da porazimo Bubamaru? Računaj na mene, leptiru noći. Biće samo jedna junakinja u Parizu. Ja, Antibuba. Crni mačor i ja, mi smo nezaustavljiv tim. Odzvonilo ti je, Bubamaro. Izvinite, žurim. S Bubom. Hvala, Bubamaro. Da nije bilo mene, ne biste porazili Nevidljivu. A sad, ja ću poraziti vas. Chloe? Pogrešno, ja sam Antibuba. Imamo hitan slučaj. Opet ću se preobraziti. Samo idi, ja ću je rešiti. Pogledajte to, ne može ništa bez crnog mačora. Srešćemo se opet uskoro. Veruj mi. Izgleda da smo ostali samo ti i ja, Antibubo. Biće to mačji kašalj. O ne, nemam hrane za tebe, Tiki. Bez brige, Marinet, naći ćeš nešto. Pokušat ću. Bubamara je nestala. Kako će se Crni mačur sam izvući iz ovoga? Za sve sam ja kriva. Ne moraš sve sama da radiš. Ponekad je dobro poslušati savjet drugih. Bravo si, Tiki. Ali sad moramo da pomognemo crnom mačoru. Naći ćemo nekakvu hranu u hotelu.
Žuri, Tiki, jedem najbrže što mogu. Zar ti nije dosta što si neprestano u senci, Bubamare? A zar tebi nije dosta oponašanja, Bubamare? Samo nastavi, Antibubo. Crni mačor je savršen mamac. Druži se sa mnom, crni mačor. Nikad, ne s takvom varvalicom. Bubamara i ja smo tim. Nadam se da prava Bubamara dolazi. Znam da me čuješ, Buba Smaro, gde god bila. Morat ćeš da izabereš. Ako želiš da crni mačor preživi, moraš mi dati svoj mirakulus. A ako odbiješ, u tom slučaju dobro pogledaj crnog mačora, jer je ovo poslednji put da me vidiš. Brojim do 10. 1. Jel može do 20? 2. Treba mi još vremena. Spasi crnog mačora, ali ne mogu da se preobrazim. Ti si Bubamara, u kostimu ili bez njega? Mislim da bih znala da mogu... 3. Dajem ti savet. Poslušaj ga, nemoj da ponoviš istu grešku. Imam ideju. 4. Crni mačor i ja, mi smo nezaustavljiv tim. Bubamara. Bubamaro. Crni mačor i ja, mi smo nezaustavljiv tim. Misliš da si baš pametna, Pokaži se, Bubolika. Spremna za drugu rundu? Uspelo je! Spremna sam, Marinet? To! Tiki, pokaži dugmice! Zločesta maca, vrati se na svoj povodac. Izvini, ali ne slušam naredbe obične imitatorke. Dobar, Jojo, moje bolji. Gde si do sad? Mislim da je Akuma u jojo. Ja mislim da je u njenim minđušama. Zašto? Jer ih je nosila kad je akumatizovana, a njen jojo je uništen. Prilično dobar savet za jednog mačora. Hvala. Talisman! Anti-talisman! Kesica klikera? Šta da radim s tim? Šta, porazit ćeš me klikerima? Dečija igra. Vidiš što ti je slabost, prebrzo donosiš zaključke. Bacam tebi! Može! Ja ću to uzeti. Vidiš, ne možeš ništa bez crnog mačora. Crni mačor i ja smo tim. Ako se okomiš na mene, okomila si se i na njega. Nije moj problem što ti nemaš prijatelja. Uzmi joj mirakulus dok još možeš. Kataklizma! Dosta zlodela za tebe, Marija Kuma. Pobedimo zlo! Moj si. Zbogom, mali leptiru. Miraculous Bubamara! Šta ću ja ovde? Bomba! Bubamaro? Chloe,
Ja, izvini zbog onog ranije. Brže bih porazila nevidljivu da sam poslušala tvoj savjet. O, u tom slučaju ja možda se predomislim. U vezi s čim? Možda ću ipak i dalje biti tvoj najodaniji fan. O, da, pa, hvala, valjda. Vidiš, u tom slučaju daću ti jedan savjet. Trebalo bi da se pomiriš s drugaricom Sabrinom. Pa, kad mi to kaže Bubamara. Hvala ti na savjetu, crni mačoru. Naravno, mi smo tim, zar ne? Nezaustavljivo. S Bubom! Šta ima, Nino? Evo antibube. I nevidljive. Haha, sad nam još samo fale Bubamara i crni mačor. I šta čekaš? Sedi. Jesi li videla? Chloe se dobronamerno nasmešila, donekle. Mislim da joj je drago što se pomirila sa Sabrinom. Ono što je čudno i Sabrini je drago. Stavi to na prsluk, onda neće biti tako ružan. Hvala, Chloe. Da, kasnije možeš da mi pokažeš zahvalnost. Počinje čas. One će uvek biti najbolje drugarice, na njihov način. Meni je draži naš način. Uloge tumačili Marija Stokić, Peđa Damjanović, Nemanja Živković, Ivana Tenjović, Pavle Jerinić, Danina Jeftić, Nikola Todorović, Marija Ognjenović, Sanja Popović, Anja Orej, Milan Tubić, Vesna Šašić, Bane Jeftić,